Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Večeras imam jednu izuzetno zanimljivu temu. Razgovarat ćemo o pravim dobrim vilama. One su Slovakinje. I jedna izuzetno interesantna izložba je održana u Beogradu od 13. do 20. marta u galeriji Singidunum. Slikarke Maje Dimitrijević. Maja je arhitekta i ona je moj večerašnji gost. A ona će nam objasniti malo više kako je uopšte došla na ideju da se prosto bavi dobrim vilama Slovakinjama ili Zuzama. Dobroveče, Majo, dobro mi došla. Dobroveče, hvala na poziv. Evo, ja odmah moram svoje impresije da prenesem posle izložbe, a i ostavila sam u knjigu Utisak komentar. Palo mi je na pamet kad sam se spremala za ovaj razgovor kako su i veliki Tarkovski, a i Petar Lubarda govorili da u detinjstvu prosto mora da se traži inspiracija i kako je potrebno za čoveka da se hrani stalno detinjstvom. Zapravo si i našla inspiraciju upravo u svom odrastanju i detinjstvu kada je reč o Zuzama. I sad objasnimo ko su bile Zuze. Slovaci to znaju ovde u Staroj Pazovi. Inače, najviše ima Slovaka u Staroj Pazovi od svih gradova u Srbiji i to da kažem. Da, to mi je bilo zanimljivo, to nisam znala. Da. Situacija u tome da moj prvi susret sa Zuzama je bio kad sam imala možda 3-4 godine. I vodio me deda negde, išli smo ulicom 29. novembra je tada bilo, pa se prolazi pored Dunav stanice i u jednom momentu samo na stanici čekamo autobus i ti vidiš odjednom gomila nekih žena, tako predivno obučenih u suknje, onako velike, šarene, cvetaste, obgrnute maramama, da sam ja u momentu stala i rekla, deda, ko je ovo? Deda kaže, pa to su Zuze, Slovakinje. Šta one rade? Pa one su vrlo pedantne i dolaze da čiste u Beogradu po kućama. Rekao, deda, ja hoću da budem Zuze. Znači, jednostavno su bile toliko lepe da je to, mislim, naravno, to je period kada sam ja bar intenzivno gledala crtane filmove i onda Disneyjeve vile, pa znači to su vile, pa ja ih volim odmah. Znači, ne znam ni jedno, ali definitivno ljubav za ceo život. E onda se kasnije prosto dogodilo da smo zaista i mi uspeli da moja porodica je angažovala Zuzu i jednostavno ja sam bila impresionirana sve vreme. Jednostavno gledam je dok dolazi, ona dolazi onako divno obučena, onda taj ritam presvlačenja u radnu odeću, znači njen način rada koji je vrlo sistematičan, vrlo precizan, ništa ona sad tu preterano ne obraća pažnju na neke nepotrebne stvari. Jednostavno jedan onako profesionalizam, pedantnost i naravno to je, ne znam, osoba koja se decenijama zadržala u našoj kući, na neki način postala deo porodice. Tako da sam jednostavno uvek imala jako, jako lepe i prijatne asocijacije na njih i jednostavno u momentu kada sam poželela da slikam, to je baš taj moment, to vrati se u detinjstvo, iščačka iz sebe ono nešto pravo tvoje, nemoj da kopiraš, nemoj da se ugledaš na primere. I s te strane sam osetila da je meni najbliže u stvari zaista ta neka paleta boja iz slovačkog naivnog slikarstva. Tako da, sad ja Slovakije ne poznajem u tom okruženju, ajde da kažem, njiva, seosko domaćinstvo, tako. Ali poznajem ih u gradu. I u stvari znam, odnosno sećam se tog mog oduševljenja kada je onako u sivom Beogradu vidim tako lepo, kao da je kao neki sunčan dan. A kao da je pobila sa bala. Kad smo se dogovarali za emisiju, rekli si mi da imaju fin mentalitet. Dopala mi se ta odrednica. Sad, šta se podrazumevala po tim, da kažemo i gledalcima, meni je jasno. Da. Pa, vidi, mislim, mogu da ti kažem samo primer. Pošto, eto, kao Kata i Katarina, njena ćerka, onda smo godinama jednostavno u tom nekom odnosu. I onda, pre, na primjer, 10 godina, pozovu nas, mene i decu, da odem kod njih u Kovačicu na vikend. I sad odemo tamo i ja
Katarininoj kuhinji vidim veliku kesu u kojoj ona odlaže plastičnu ambalažu. Sad pitam šta ti je ovo, kaže, pa znaš, imamo postrojenje za reciklažu i sad skupljamo plastični otpad i onda četvrtkom u 17:30 ujutru prolazi vozilo, ja mora da izađem, da iznesem, jer ako ne izađem baš u 17:30, proći će vozilo. Sad je onako kao, okej, kao, jel ti plaćaju za to? Koliko ti plaćaju za to? I ono kao, pa ne plaćaju mi. To je način da mesto ima postrojenje i da ima neka radna mesta. Ja sam onako rekao, pa dobro, je li neko tvoj radi u tom postrojenju? Pa ne, neko iz mesta radi, znači mesto ima rad, znači ljudi mogu da se zaposle i osim toga sve čistije. Znaš, onako na fin način neko te poduči, znači stvarno rekao, aman, kako mogu tako glupo nešto da pitam, da ne shvatim da žena koja, mislim, ima mnogo manje škole od mene, to negde osjeća, apsolutno je odgovorna, organizovana i to sprovodi. I to je taj neki kvalitet kome se ja stvarno onako divim. Voliš da slikaš Beograd. Beograd zaista je jako fotogeničan, ali je i lep kada ga slikari predstave na svojim platnima. E sada, pretpostavljam da je to prosto zato tamo gde si rođen, da ti se taj grad negdje najviše dopada, kao što je meni Valjevo uvek inspirativno. I valjda čovjek mora malo i da se udalji da bi znao iz kakve lepote potiče. Ali ti si u Beogradu i nikad dosta Beograda, je tako? Pa i na slikama Zuze su uvek u tom ambijentu ili se kroz prozor vidi Beograd ili su na ulici ili iza Beograd na vodi. Čak i taj spoj modernosti i tradicije je interesantan. Pa zato što i Beograd se menja. Znaš, ja imam 52 godine. Znaš, neki Beograd koji ja znam od pre 40 godina nije više takav. I onda me vuče taj neki sentiment. Pa tako nekako želim nešto da zabeležim. S druge strane, kada u tu gungulu i gužvu i što od saobraćaja, što od... Evo sad, mislim, prosto onako gradnje koje buje na sve strane. Jednostavno ti treba taj neki trenutak gde kažeš, ma čekaj, ona zgrada je fenomenalna ili ovaj ambijent, jao, daj da to nekako, makar za sebe, da sačuvam i onda da stavim Zuzu u to koja je to onako plemeni i ispriča neku priču. Eto. Interesantno je da je Beograd lep kao u pričama i pesmama Crnjanskog. Eto, onaj lament nad Beogradom je bio u glavi dok sam gledala slike, kad kaže ti međutim stojiš i dalje u svojoj lepoti. Posebno interesantan moment je kada se nalaze na slikama i dela velikih umetnika. Mondrijana, Basquiata, Banksija, ima i street arta, dakle, tu to isto interesantno. Ona slika sa Mondrijanom mi je posebno zanimljiva kada kaže da bi bilo divno da svi imaju u svojim kućama njegova dela. Pa pazi, ne samo njegova, ali neka velika dela. Znaš, onako ja mogu da maštam. Zbog boja, da. Ne samo zbog boja, to su neka umetnička dela koja imaju prosto potvrđenu vrednost. I ti zaista kad si u prilici da uživaš gledajući to delo, ja mislim da se bukvalno tvoja duša napaja lepotom. Mislim, prosto to utiče na čoveka. I onda u stvari onako kao, eto, moja možda najnaivnija stvar je ta neka željka, ajde što više ljudi da ima priliku, makar u mojoj mašti, da iskusi tako nešto, da živi uz to, da jednostavno osjeti na moment taj neki značaj, energiju, neku lepotu, nešto što može da ih pokrene u nekom dobrom smeru.
Da, to je zanimljivo. Mandrijanova kompozicija jeste zapravo nadrasla i samu sebe i čini se da zapravo neće ljudi nikada prestati da joj se dive. Čini mi se 2014. je bila u Beogradu jedna izložba, tako da, je to vrlo, vrlo ovako bilo interesantno. Kada govorimo o ovoj slici, devojčica sa balonom, street art i čuveni Banksy, ona zapravo, Zuza njoj vraća balon. To je interesantan moment, pa da objasnimo šta to... Mislim, vidjet će gledalci slike, naravno, u toku emisije. Pa vidi, tu sam se onako bila u nekoj onako dvojbi da li da je pustim da interveniše ili ne. To je intervencija. Či ja sad i ti si se izvinila umetniku. Izvini Banksy što to radim. Da. Ali, znaš, taj neki moment u kom se sad nalazimo sa svim ovim ratovima, sa svim ovim nekim užasima koje, eto tako... Da imam lošim vestima. Da, negde imam osjećaj da je, znaš, na toj slici je prikazano to neko, Banksy je prikazao to prvo razočaranje, kad izgubiš balon. I taj neki pad u razočaranje čini mi se da nas sve, mislim, ne samo ovde, nego bukvalno u celom svetu samo gura u neki besmisli i razočaranje. Imam osjećaj da je zaista potrebno da neka sila, neka dobra vila, nešto, učini nešto, makar da nam vrati balon kao neku nadu. Eto, to je. A kad govorimo o Genex kuli koja ti je uvek ličila na robota koji će svakom trenutku da krene. Na džina koji će da zakorača. Pa i onda imamo, tu je Basquiat i njegov ratnik, je li tako? Basquiat, znaš, najviše po energiji odgovara tom Genexu. I ovaj... Znaš, i uz to zaista to jedno dete koje, mislim, ono, šara po svemu. Znači, neki proboj, neki ono, i sirota Zuza koja gleda kao, šta sad? Da, u onom podbučenom stavu, da, kao šta to radiš. A evo, ono što sam još htjela da ti pitam, a pomenule smo ćilime, e sada, zašto inspiracija pirotskim ćilimom? Ljudi koji su tradicionalisti, oni znaju zapravo da ćilim ima jedno vrlo kompleksno značenje. Nije to samo ove sredstvo sa kojim ćemo se pokriti da ne bude hladno. Ima. Vidi, nekako kad uvučeš tu, ajde kažemo, savremenu umetnost, modernu umetnost, i kad uvučeš Zuze, Slovakije, nekako si spojio zapad i sever i sadašnjost. I onda mi je zaista trebala ta neka doza, taj neki sloj istoka, taj neki sloj tradicije, istorije i na kraju krajeva to je nešto što se nalazi, znači pirotski ćilim je nešto što se nalazi na UNESCO-oj listi zaštićenih kulturnih dobara iz Srbije. On ima, ne znam, 96 definisanih figura i još 120 i nešto šara. I ono što je karakteristično je da je isti potpuno i sa lica i sa naličje. I onda kažu, ne znam, koristiš ga 100 godina s jedne strane, a onda ga okreneš pa ga koristiš 100 godina s druge strane. I u stvari taj neki preplet u stvari stvarno čini Beograd. Ja ne mogu da isključim jedno. Pazi, ništa od ovoga nije, sem Beograda, ali ništa od toga nije moja lično nasljeđe. Ali ja ne mogu da to zanemarim. Definitivno bi Beograd bio siromašniji da toga nema. Tako da, eto, i onda imaš jedan tretman boja i šare na Slovakinjama i neki drugi tretman na ćilimima. I kao, wow, kako ljudi uspevaju da iskoriste isto stvari, da ispričaju neke dobre priče, ali sasvim drugačije, da to izgleda sjajno. Znači, ja moram da zaključim, znači, u tvom idealnom svetu bismo imali, recimo, na primer, Mondrijana na zidu, ali po mom ukusu može i Botticelli, recimo, Primavera. Pokrili bismo se ćilimom pirotskim i gledali bismo Beograd kroz prozor. Da bi to tako moglo da izgleda. To bi bilo sjajno. Idealan svet u perspektivi. Da, idealan svet. Baviš se slikarstvom deceniju, ako se ne varam, ali nisu samo Zuze tvoje inspiracije. Šta te još inspiriše?
kada reči slikanju? Znam da voliš i abstrakciju, pa mi je interesantno da i naivno slikarstvo i abstrakcija, prosto ta sinteza mi je interesantna. Nemam još sintezu, još uvijek sam, ja kažem, ali još u najavi, sam podvojena. Znam da je u najavi. Ali ono što sam shvatila, bar do sada, kad se osjećam dobro, onda mogu da slikam Zuze, Beograd, onda mi je to onako jedna dobra detinja energija, dobro, sloboda, radost i to. A u momentu kada imam neke periode kad se nešto preispitujem, kad je nešto naporno, teško, kad sam pred nečim, nekim izazovom, onda dolazim u situaciju da slikam abstrakciju. Jer to je neki moj unutrašnji dijalog. Ne mogu čak ni da ti kažem da je dijalog, jer nije verbalizovan. Mislim da mogu da ga ispričam, ja bi ga sebi posložila i onda više ne bi slikala to. Nego me nešto, jednostavno, ili sam u nekoj situaciji, ili negde nešto izrastam, negde se nešto menja, negde ja sagledavam svet iz neke nove perspektive. I onda mi to, u stvari, pomaže da poslužim taj svoj svet na sad pa neki novi način. Dopalo mi se to izrastam. Da. To je sjajno. To. Počela si u 30. godinama da slikaš. Neko bi rekao, to je možda kasno, ali nije. Zapravo nije, ljudi počinju u 50. Ne, mama Mozes je počela, grandma Mozes je počela da, ono ne znam koliko ima. Ja samo kažem da ima takvih nekakvih malicijnih komentara, ali nema potrebe za tim, zato što ljudi zaista mogu i u 50 i u 60 godina naprave stvarno velika dela po prvi put. To je pravo, ti kažem, najbolje kod slikanja, zato što nisi limitiran i u suštini slikari slikaju dugo, ako ih posluže oči i ruka, to zaista može da se radi do ono baš duboke starosti. A koji je bio to prelomni moment kada si rekla sebi da evo sada ću da uzmem platno i sada ću da slikam, i šta je to prvo što te inspirisalo da slikaš? Znaš kako, ja se bavim poslom, znači prosto ajde, moja profesija je arhitektura. Prvo sam se bavila projektovanjem. I onda kao ok, projektuješ, uloziš u to, znači to je posao u kome nema kraja. Znači, ti sediš, radiš i kako ti izvuku i jedan projekat si predao, dolazi drugi, gomila raste. Međutim, onda, ne znam, prvo dete, pa pauza. Pa onda vraćam se na posao kao, e sad, promenila se situacija, nema više projektovanja, ajde radimo adaptacije, jel mogu adaptacije? Pa kao, ajde, možemo adaptacije. Onda se nekako vraćaš, učiš nešto od početka, hvataš neki novi pristup, pa radiš to, pa se zalaufaš i krene. Znaš, pa onda promena u firmi, je kao da direktor dođe neki novi, kao, e sad, a možemo interijere da radimo? Ajde, može. Onda učim interijerima sve i svašta. I onda opet tako to sadam, onda dođe drugo dete. Tako da, sve si stigla. To je interesantno. Pa da, ali znaš, onako, stalno sam se osjećala kao na nekom početku. I u stvari stalno si negde, to je prosto posao gde si ti timski igrač, gde moraš da ispoštuješ i, ne znam, investitora i ostale, ne znam, elektroinženjera, mašinskog inženjera, građevinca, ove, one, uslove. Znaš, to je jedno vrzino kolo koje je prilično naporno i, naravno, restrikcija, budžet. Znači, znaš, ne možeš ti... arhitektura je prosto skup sport. Ako hoćeš da praviš neke, ono što se zove iconic buildings, kao što je, ne znam, muzej u Bilbao, pa je Frank Gehry zarad toga podigao Bilbao, ne znam, procenat turista za, ja čini mi se, 12%. Znaš, to možeš u bogatim zemljama, u bogatim društvima. Ovde je to teško doći do toga. I onda dođeš u situaciju da kažeš, ne, meni treba više slobode. I onda uzmeš platno i kažeš, ok, sad sam ja ovde, sama sebi šef, sad je ovde budžet, beskrajan, vreme, također roka nema, ima da
slikam dok ne budem zadovoljna. I to je to. I tako se podigla na pršina sa Zuzinih ćilima. Pa, zvezdana. Da, dobro. I to je, znaš, i to je... Znaš, to je jedan specifičan moment gde ti, znaš, ono, u Beogradu na vodi gde su si onako fancy, šmenci. Da, to je odlična metafora, to, inače to što si ovaj stavila u opis slike. Razumem. Znaš, ali ovaj, onda dođeš u situaciju da, brate, meni treba neko da istrese ćilim, gde će? Pa eto, tu. Što da ne? Znaš. Odavno nisam videla ove te scene. Viđala sam ih kao mala u Valjevu, naravno, zato što ti gradovi unutrašnjosti ipak i dalje imaju taj duh ove zajedništva i gde ljudi nekako... Neče se prahir više. Apsolutno se više neče. Ni tepisi, ni ćilimi. Tvoja sjajna dela će imati priliku da vidi i venecijanska publika u aprilu i to je ono što je takođe interesantno, evo da kažemo i nešto o tome. Dakle, spremaš se za put u Italiju? Spremam se. Sjajno. Izlagaću slike koje su nastale u saradnji sa Dijanom Vujačić. Mm-hmm. Dijana i ja se znamo od srednje škole. Mm-hmm. Ona je završila primenjenu umetnost i prosto smo došle na ideju da uradimo jedan koncept sa 24 slike, odnosno ulja na platnu, gde je bio zahtev da u stvari vodimo vizualni dijalog. Znači, nema priče, nikakve priče, nikakvog ograničenja, samo ja počinjem sliku, ona radi drugu ruku, ja radim treću, ona četvrtu i to je kraj. I obrnuto. Tako da, to je neki moment koji... Znači, uz to smo pisale dnevnike rada. Nismo pričale sve to vreme. Znači, nema razgovora. Sa mojom jako dobrom drugaricom ne mogu da pričam. Dođeš u neku situaciju gde te neko strašno istestira. Strašno te pomeri. Ja iščekujem tu razmenu kao najlepši događaj nedelje, kao šta će sada dođe, znaš. I onda otvaram i onda sam i jao srećna, divno, divno ovo, ono, ili kao ubiću je, vidi na što ovo liči, znaš, kao šta ću sad. E, tako s obzirom da, na to da Italija cela kolevka umetnosti, nemaš tremu ili imaš malo pred... I pazi, nema ipak je to izlaganje sad sudu. Sad kad si rekla, možda ću počnem da imam. Možda ću da imaš, da. Da sad je nisam imala. Dobro, i na čemu trenutno radiš, osim što se pripremaš za put? Da li je u najavi neka nova izložba? Iskreno, ova izložba je kratko trajala. Šteta što nisu ove... Što je malo duže da ide. Meni je bilo predugo. I ljudi iz drugih gradova Srbije. Pazi, ako se desi da, ne znam, budem imala priliku još negde da izložim, ja vrlo rado hoću, ali, znaš, ja sam više onako, odnosno sve vreme, fokusirana na to da radim. Ja sad radim i uopšte ne razmišljam o izlaganju, ali onda kad se to tako nekako nakupi, i onda me muž pita, dobro, i šta ćeš sad? I kao, pa ajde da apliciram za neku izložbu, pa možda se to desi. I onda se desi, onda shvatiš da u stvari nije to samo posao u ateljevu, ti sad to moraš zaista da prikažeš publici, da negde otrpiš taj sud naši publike i kritičara i ne znam ja kog, pa kako god, znaš, da ćeš stoički ili ćeš sad da draniš, ne znam. Ali, znaš, kao, to sad, ne možeš ti da zadržiš sve te slike, to nekako mora da ode, znaš, ja sam kao... Mora i da nastave svoj život, da. Juj, kao i to mora da se desi. Znaš, ono, sve slike su moje deca, kako kažu, ono, sve pesme su moje deca. Ma da, tako da, sjajno. Pitala sam na čemu trenutno radiš. Da li ima nekih novih slika koje nastaju u tvojom ateljevu, prostoru, gde god da stvaraš? Da. Znaš, ja sam optimista koja je tri nedelje pred izložbu krenula još jednu sliku. Činilo ti se da je malo. Ma još jednu, samo još tu da ispričam. Znaš, jer imam, ne znam, sad ja imam još materijala koje bi ja još sve objekte u Beogradu, zgrade u Beogradu da prikažem, koje bi još situacije, koje bi još umetnička dela da prikažem. Znaš, i to samo raste. I eto, tako da, znaš, i onda kao, neće se osušiti.
Ja moram da priznam da sam ja ove tvoje slike i čula, one za mene imaju zvuk dok ih gledam, a kad smo kod zvuka, tu je i muzika, pomenula si muža, pa sada se to nekako, sve te tri komponente stavim u ovo pitanje, muzika jeste još jedna tvoja ljubav. Da, pa pazi. A pogledat ćemo i na kraju emisije, naravno, kako to izgleda. Pazi, moj muž je klasični gitarista. I brat moj je klasični gitarista. I moj pokojni svekar je bio klasični gitarista. Znači, moj sin stari studira klasičnu gitaru. Znači, to je muzike na svakom koraku, ali u onom profesionalnom smislu to se razmatra, svira, note, partiture, slušaju se izvođenja i tako dalje. Eto, sad, zanimljiva situacija je bila što je eto, jednom moj muž sedao i naravno on sad da li nešto vežba, provežbava, onda uzme pa radi neke improvizacije. Ja sam nešto crtala i i u momentu čujem nešto je cvirao, rekao, i snimi to, baš je dobro. I on kao, pa ne mogu to da snimim, pa to je neki pop, pa zato mi treba tekst. Rekao, snimi to, ja ću da ti napišem tekst. Pazi, nikad u životu nisam pisala tekst. Kažem, ne mogu to, znaš, nije to u našem duhu, treba mi tekst na engleskom. Rekao, slušaj, ja ću ti napišem tekst na engleskom. A dobro, šta vredi, znaš, kaže, nema ko da mi otpeva. Rekao, ja ću da ti otpeva. I što je najgore, pazi, stvarno je tako ispalo, znaš, on uradio pesmu i ja sam onda morala da održim reč. Ja sam se iznenadila, uopšte nisam znala da se baviš i time, dok mi nisi poslala materijal. Pa pazi, ne bavim se. Da bi sam ostala zatečena. Pa ne, moraš da se baviš ako se ne baviš, zato što ti odlično ide. Ono što hoću da te pitam za kraj je, da li je tačno da je 70% talenat, a 30% rad kod svih umetnika? I šta se dešava sa onim umetnicima koji imaju talenta, ali neće da ga ispolje. Da li oni prosto implodiraju i onda to ode u neku potpuno obskurnu negativnu stranu? Ili je to prosto bude okidač pa onda krenu? Šta se tu zapravo dešava? Jer svakako umetnici su specifična vrsta ljudi. Vidi, znaš šta, ja nešto onako kroz školu i tako odrasla sa idejom kad ti neko kaže da si kreativan, da je to tako super. U stvari, te kasnije shvatiš da kad si kreativan, to je u stvari jedna ozbiljna obaveza. Obaveza u smislu, ako ne održavaš tu svoju kreativnost, to počne čoveka da menja na loš način. Jednostavno, ta energija, ako ne izađe na konstruktivan, na stvaralački način, ti ćeš se posvetiti, ti ćeš da budeš destruktivan. Ti ćeš je jednostavno navešće te put. Znaš ono što kažu, dve strane jednog novčića, s jedne strane je umetnost, odnosno kreativnost ili umetnost, s druge strane je kriminal. Znači, jednostavno ćeš da uništiš svoj život. Tako da, to kad ti je data kreativnost, to ti je ta neka energija gdje ti padne na pamet neka ideja i ti jednostavno, znaš onako, ne možeš da je se tako da, lako... Da, provocirate, da. Ne možeš da je se, da je zaboraviš, ti tu nešto moraš da uradiš, da probaš, da ispitaš. I ako to ne radiš, zaista prosto otići ćeš u nešto sasvim, sasvim destruktivno. S druge strane, talenat, ja vidim talenat baš kao sposobnost da nešto, neku aktivnost, radiš, možda naučiš malo, učiš malo brže nego drugi. Znači, naš, ne sad kao on je talent, taj talenat se ne prepoznaje na prvo. Tebi treba rad. Znači, svako mora da pregori neku lenjost, neku... Znaš, ono, jao, šta će mi to? Jao, pa da li je to, da li ja treba da to, ma to je glupo. Pa čemu to? Pa kako, znaš, pa je li ima para u tome? Ma nemam para, ima tvog života, tebe. Uglavnom je to prvo pitanje, da li je isplativo, da. Ali tu je često i nerazumevanje okoline, kako kaže Ezra Pound, nedostaju mi ljudi moje vrste. Jeste. Teško je kada nema takvih ljudi u našem okruženju, a hoćemo nečem da se bavimo. To stoji,
Ali, znaš, ono, ne znam, znači, ako imaš kreativno dete, da, definitivno moraš da se potrudiš mnogo više. Da razvijaš to kod nje. Nego oko deteta koje se, da kažemo, ponaša u nekim onako uobičajenim manirima. Ali jednostavno, znači, moraš da podržiš tu energiju, ona mora da izađe, najbolje da izađe na dobar način. Kako gledaš na teror netalentovanih ljudi? Sa tim se suočavamo u posljednjih godina, čini mi se više nego inače. Prosto ne bih da uvredim nikoga, ali jednostavno mislim da ljudi često idu iz jedne u drugu branšu koja nije prosto njihova i tu se jako loše snalaze i onda se to negde naziva umetnošću, što je potpuno pogrešno. Pazi, ti me to pitaš iz pozicije ekstroverta, čoveka koji gleda svet, a ja sam introvert. Ja sam više ekstrovertni introvert, ako je to uopšte moguće. Dobro, a ja sam ono unutrašnji imigrant i kao ti radiš nešto, ja i ne znam što ti radiš, nije baš da me zanima, znaš, sem, ako dobro, nije, dobro. Ali, wow. Prosto moram to da pitam. Ne znam, nemam, znaš, mislim, ljudi promaše. Pa, znaš, šteta, negde vodiš svoj život u nešto. Možda bi radio nešto drugo bolje. Dok talentovani ljudi sede negde u kućama i neće da izađu, da ih vidimo, da pokažu šta znaju, u nekom strahu i u preispitivanju, jer negde jeste odlika inteligentnog čoveka zapravo to preispitivanje stalno. Da, to je... Ti si imala hrabrosti i hvala ti na tome u ime svih umetnika. Ne. Ti si od onih koje su imale hrabrosti da izađu. Upravo sam to sam htela da kažem. I da pokažu svoje delo. Pa, da. U jednom momentu negde moraš da presečeš kao je loću ili neću. I znaš ono što kažu, kao uvijek ćeš se kajati za nešto što nisi probao, nisi uradio. Pa, mislim, nek ti seku na froncle, mislim, ali bar si, nisi bio pod kamenom. Hvala ti na toj hrabrosti još jednom i hvala što si bila moj gost. Izložba je sjajna, ja bih to voljela da se možda i ponovi, zašto ne i u Pazovi, da se vidi. Evo, super. Predlog, ovako, tako da vidjet ćemo se naravno kad se vratiš iz Italije pa da pričamo malo i o tome još jednom. Eto, hvala. Važi. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras, prijatno večer. Agon je ega. Egon je u stvari jedan pokušaj da na jedan prilično bolni način dođemo do poboljšanja naših performansi u slikanju i izražavanju i to kroz to što podnesemo da neko drugi interveniše bez toga da imamo ikakvu kontrolu. Sad ti treba da dozvoliš nekome da ti radi preko rada. Nikad. Skandal! Da li si mislila da ću odustati? E pa nismo odustale. Nije bilo opcije. Predaja nije opcija. A, nema ničeg mog! Ti si u stvari prekrečila obe zadnje slike. Od mojih slika ništa. I prilično sam bila iznenađena. Definitivno očekivala sam da prekračiš neku sliku. A kad imamo pogrešna očekivanja, onda smo uvijek malo negde kao, haha, 500. Neću da kažem malo fit. Pa brutalno. Ovo je baš brutalno. Si htjela brutalno, iskreno. Eto. Znači, ono ti onako baci to na platno, onako bezobrazno. Ako prolazimo kroz egoniju, znači, dok ovo gledaš, morat ćeš da se pržiš. A zašto? Pretila sam i smrću. Da, jeste. Da li si lažno skromna? Ne, ja nisam skromna. A da, prekrečila sam je muški akt. Ja to kažem prekrečila kao kad ne ostane traga ni od čega. Mrš. Zato što je Maja onako ovako pa... A da, ovako. Eva Dixi je tako fina. I suptilna i ljubazna. Ja sam znala da će Maja da mrzi ovalna platna. I zato sam ih i poručila. Htjela sam da je mučim dva puta. Si psiho. Majo, imaš obsesiju. Oh, žene. Imam te neke žene, cyber žene koje slikam. Nepostojeće žene koje su savršene i prazne. Ja što sam ih mrzela. Preživela mi je žena. Šta će to da bude? Mislim da mi je ovo učinila iz milosrđa.
ženski Jackson Pollock. Ženska emocija. Vrlo sam zadovoljna. Ja ne znam šta je ovo. Reč je plaža. A ptice, ptice, ptice. Plaža, plaža. Da, vidi kao neke ptice, stvarno. Majo, sad nemamo diptih, stvarno. Ovo je super što si okrenula napako. E, pa mogu reći a, da je preživjela neka moja kompozicija. 90% dana. Ovo slika ste meni. Ona je vidovita, ali stvarno. Eto, zato nismo varale. Bila sam oduševljena, bila sam užasnuta, dobro mi čutirala i mnogo sam ljubala. Vidiš kako to onako lepo, kako je to lepa komunikacija u stvari. Hvala ti što si se igrala sa mnom. Jer je ovo bila šestomesečna igra skrivanja, ćutanja, nepričanja, ali saradnje. Nema na čemu. Bilo je neponovljivo iskustvo. Tako neko ludo putovanje. Je li moguće da je kraj? Da, pojte da je pustim sad. Eto. There's a train off my line that was deeping my routine. It had carried me through years, ticket placed into my heart. Then one day skillful dance while I was
resist you.